Od 11. januara u prvoj zoni u Bogatiću popisano je oko 150 nelegalno sagrađenih objekata. Popisivanje vrši Komisija Odeljenja za urbanizam i građevinarstvo opštine Bogatić. Trenutno na terenu rade 4 ekipe, u planu je povećanje broja stručnih lica, koja bi za oko 2 meseca završila popis u Bogatiću i počela popis po mesnim zajednicama. Građani koji žele po hitnom postupku da legalizuju objekte mogu to učiniti slanjem zahteva Odeljenju za urbanizam. Obzirom da je opština podeljena na 30 zona za popis, Bogatić smo uzeli kao prvo mesto odakle radimo popis i ceo područje Bogatića smo podelili na 5 zona. Trenutno obrađujemo prvu zonu, to je ulica Narodnog fronta i sve sporedne ulice. Negde krajem sledeće nedelje ćemo tu prvu zonu završiti i onda idemo u ulicu Sveto polje. To je naša druga zona i kad završimo drugu zonu idemo dalje. Postoji mogućnost da mi kad dođemo na lice mesta, investitori nisu tu, tako da i ovim putem obaveštavamo građane, ako su čuli da smo u njihovoj zoni, ostavljamo i telefone, nek se jave, mi ćemo naknadno doći. Popisivanje i izdavanje rešenja o zakonjenju odvijaće se sukcesivno po završetku svake zone. Uknjižba objekta je besplatna, a osim takse građani će plaćati troškove geometarskog snimanja i tehničkog izveštaja projektanta. Taksa za objekte površine do 100 metara kvadratnih iznosi 5.000 dinara, od 100 kvadrata do 200 plaća se taksa u iznosu od 15.000 dinara, od 200 do 300 taksa od 20.000 dinara, a za objekte preko 300 kvadrata plaća se taksa u iznosu od 50.000 dinara. Po završetku određenih zona koje mi popišemo, odradit će se rešenja da će se građane obavestiti šta treba da dostave od dokumentacije. A ta dokumentacija je, nije komplikovana, potrebno je geometar da snimi taj objekat i da se uradi tehnički izveštaj od strane nekog projektanta i uplati se taksa koja je red veličine za stambeni objekat do 100 kvadrata je 5.000 dinara. To je sve što građani treba da urade. Proknjižavanje tih objekata u katastar je besplatno. Ako u jednom domaćinstvu postoji više od jednog nelegalnog objekta po ceni jednog, geometarsko snimanje će važiti za sve objekte. Taksa će se plaćati prema kumulativnom zbiru korisne površine, ističu Odeljenju za urbanizam i dodaju da je primjena zakona o zakonjenju najjeftiniji način da građani dođu do legalnih objekata. Da bi taj proces bio efikasniji, mora postojati obostrana saradnja građana i nadležne institucije. Prema trenutnim cenama geodetskog snimanja, tehničkog izveštaja projektanta i visine takse, proces legalizacije okvirno bi trebao da košta građane najmanje oko 25.000 dinara.